nismo se očigledno pogrešno razumeli, to je da način. Ja sam pričao o projektima što ste vi napisali u budžetu za 2018. godinu, kapitalne investicije. Ja sam rekao ono što je završeno. Ono što se radi, radi se. Rekao je Perica, kada budete izgradili novi vrtić, evo, ja ću ovde javno da vas pokrijem da kažem, završili ste novi vrtić. Tiče kiruškog bloka. Znate kako, nisam ja uopšte zaboravio na kiruški blok. To je jedna od najvećih kapitalnih investicija u ovom gradu. Ja sam radnik zdravstvenog centra i srećan sam ako taj kiruški blok bude završen i pušten u rad sutra, preko sutra, bilo kad. Nije uopšte problem. Samo nemojte da svu zaslugu za izgradnju hiruškog bloka kažete, evo, mi smo uradili hiruški blok. Taj hiruški blok se gradi 15 godina. 5 miliona eura se nasledili od 2012. godine kad je potpisan ugovor sa Progresom i to je obezbedio neko drugi. Uopšte nije bitno ko je obezbedio. Ajte da se otvori taj hiruški blok i da svi budemo srećni i zadovoljni. Ako me budete pozvali, ja ću doći na otvaranje i pohvalit ću, znači, sve one koji su zaslužni za izgradnju tog hiruškog bloka, počev od, znači, početka pa sve do kraja i do nove direktorice koja je, eto, sad direktorka i verovatno će ga otvoriti. Ja ću sve to da pohvalim, nemam nikakav problem sa tim i nisam zaboravio. Druga stvar, vi planirate još 8 miliona dinara u budžetu za 2019. godinu, a kažete da će sad biti otvoren hiruški blok. Zašto planirate sredstva? Verovatno za neke dodatne radove. I nije bitno. Druga stvar, samo sam to teo da nema nejasnoća. Rekao sam šta je završeno. Kada bude drugo završeno, ja ću da pohvalim ono što je završeno. Sad sam pohvalio, znači, ulicu Lunginu i pohvalio sam vaše prostorije i Jelku. Posle toga ću da hvalim nešto drugo. Što se tiče, znači, gospodine Nikoliću, jeste, to je bila kapitalna investicija. Kapitalna investicija je bila i rekonstrukcija zgrade gimnazije, kapitalna investicija je bila izgradnja vrtića, kapitalna investicija je bila završetak brane Prvonek, kapitalna investicija je bila izgradnja zgrade za pripadnike Vojske Srbije, gde su pripadnici Vojske Srbije dobili stanove besplatno. Znači, dobili stanove od vojske, a mi smo izgradili tu zgradu. Oni nisu platili. Gradonačelniče, jeste tako bilo i za račun tih stanova smo dobili zemljište, jeste ostao posle neki dug tamo od milion eura. Nije ni bilo. Oni su krivi. Ali da nije, ljudi, da nije bilo toga, ne bi bilo ni industrijske zone, ne bi bilo ni Geoksa, ne bi bilo ni Topsofe, ne bi bilo ničega. Ni za obilaznicu. Pa Šutanovac je bio ministar odbrane. Kad smo mi radili te stanove i kad su vojnici dobili stanove. A posle došao neki drugi ministar, ovaj sam što je u BIP, pa delio ključeve od tih stanova, a nema nikakve zasluge za to. Nemojte me budete za jezicu, ako ću da vam kažem. Jer sve znam. I još nešto, evo završavam. Što se tiče poljoprivrede. Poljoprivreda u ono vreme je bila oko 100 miliona dinara. Imali smo veliku pomoć Republike i Vlade Republike Srbije i Ministarstva poljoprivrede. Budžet grada je bio nekih 30-40 miliona i dobijali smo još od Republike 100 miliona godišnje. Samo da znate, proverite informacije i onda da pričam. Ma ne obraćaj pažnju, bre! Nemojte s mesta, molim vas. Nije tako bilo, evo samo što nije bilo, evo da je sam. Nije bitno, mene ja poštujem gospodina Stojkovića i hoću da ga se slušam, ali nije baš tako bilo, ali vratit ćemo se i na tu godinu. I zato vam pričam i o toj poljoprivredi. E sad, ono što ste sve pričali, bit će ovo, bit će ono. Počeli smo ovo, završit ćemo ovo. Daće Republika, daće ministarstvo. Kada bude bilo i kada budete sve to realizovali, onda ću da pohvalim, da kažem, sve je završeno, svaka čast, čestitam novi vrtić, čestitam školu. Evo, Rado Jovanović, škola u kojoj smo ja i vi bili. I sad je propao projekat. Pa nije dobro. Daj Bože, nije propao je tender. Ko je kriv? Kažite ko je kriv. Nemojte slučajno da se desi da ta škola i zbog mene, i zbog vas, i zbog građana ne bude završena. Eto, to je. Pa svi imamo istu želju, tako? Jer imate želju, imate. Ali nema volje sve. Poštovano predsjedništvo, najveću